Pozdrav svima, ja sam Dušan Crnobrnja iz Beograda i spreman sam da uživam. Životni san. Stojim na stadionu, ispred, ne znam, 10.000 ljudi i da svi zajedno, ti ljudi, publika i ja, zajedno pevamo i da ne postoji ništa drugo u tom trenutku i za mene i za te ljude, nego baš taj moment. Najpijaniji slušalac. Ja dok sviram, šetam okolo, znači ako je sad između strofa, ja se malo pomerim od mikrofona i sviram. I on dolazi na mikrofon i krene da beatboxuje, da pljuje mikrofon kao nenormalan. Ja kažem, stani majstor, stani polako. Kaže, ajde da mi sviraš. Životni moto. Sve što želiš, možeš i da ostvariš, samo bitno da odlučiš i da konstantno radiš na tome. Da li veruje u muško-ženska prijateljstva? Naravno da svašta prolazi kroz glavu i kroz misli, ali opet zavisi od osobe. Hajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Da li bi oprostio prevaru? Oprostio da, zaboravio ne.